Veliko interesovanje vlada za vakcinaciju u Nišu. Građanima ne smetaju gužve i veliki redovi, jer kako kažu, veoma je bitno da se što veći broj nas vakciniše. Gužva ispred ulaza broj 5 u Niškom domu zdravlja ipak ne znači da će se na imunizaciju dugo čekati. Ima veliki odziv, iako je nedelja, i do sada je već više od 500 građana primilo vakcinu od jutros. Nemamo nikakva čekanja, dobro smo se organizovali, tu su sve ekipe, pomažu ljudima da popune saglasnosti, tako da sem popunjavanja saglasnosti drugog čekanja nema, odmah se lazi na vakcinaciju i sve se završava u kratkom vremenskom periodu. Najviše su se odazvali penzioneri. Pa ja da budem iskren, nisam se ni prijavio. Ovako smo došli i vrlo brzo to ide. Mislim, svaka pohvala za organizaciju, izvan svakog očekivanja. Mislim, vrhunski organizovano, sve ide, nemam nikakvi primjer, baš nikakvi. Ekstra organizovano, ne čeka se dugo. Čekali smo ovu vakcinu, valjda da iskoristimo, dok možda se izborimo s ovim gadnim virusom. Upravo ste se vakcinisali, se dobro osjećate? Odlično, dobro se osjećam. Evo, lepo je se organizovano. Ja sam ovo jedva i čekala da se oslobodimo od ovog virusa što pre. E sad treba čekati još mesec dana da budemo kompletno, je to. Kada bude, onda će biti stvarno ok sve. Mislim da je to jedini način da se suprotstavimo ovome što dolazi. Ja se vakcinišem protiv gripa svake godine i to meni odlično izgleda, tako da je meni ovo super, odlična varijanta. Koju vakcinu ste odabrali? Kinesku. Zašto baš kinesku? Pa malo preporuka ćerke, koja je isto u zdravstvenom osiguranju ovde, i mislimo da je ona najbezbednija. Ovo sve ide tako, ko podmazano, da tako kažem, prosto. Svako ko dođe u dom zdravlja po vakcinu dobit će je, bez obzira da li se prijavio ili ne. Primamo sve, ne vraćamo ništa. Bilo je bitno da se svi prijave u portal kako bismo dobili dovoljan broj vakcina, ali primamo i one koji dođu van poziva. Zaista smo se organizovali, više od 200 ljudi uključeno u vakcinaciju, više od 200 zdravstvenih radnika, oni koji unose sve u portal, sve se u jednom trenutku završava, od bockanja preko unošenja u sistem koje je vlada Republike osmislila i koji je odličan. Tako da svakom bih preporučio, a ne boli. Ja sam do duše malo kukavica, ali ovo je bezbolno na iglu. Od početka vakcinacije u Nišu je vakcinu protiv COVID-19 primilo više od 11.500 ljudi.